Kolin sam ja. Gospodin Vinko mi treba. Molim? A, on je tamo. A šta ovaj crveni, šta on radi? A to je vatrogasni, on nam daje tu svežu vodu. Gde mi ovaj filtriramo to i gasni amonijak. A šta čujem, azot koristite nešto da gori? Koristimo azot na kraju, kada pri dnu ostane malo, onda azotom poteramo. A do koje ste stigli? To je sad zadnja što pretovaramo. I više nema. Ove su sve... Pa tu ima prazne su ove što su bile prevrnute, a pune su ove što su doterane. A ove su prevrnute? Ovo je prazna, recimo, vidiš. Prevrnuta? Da, vidiš kako je udarena, to je prevrnuta. A gde je udarena? Pa vidiš krov kako se vidi. Au, jeste. Ona je ispražnjena? Tako je. I ova je ispražnjena? Da, ta je bila, ta je puna. A to je ona 14 broj? Ja je tako. 13-ica je dola, ona što je curela, nju smo sredili. Koja je ona? Ona je zadnja. Zadnja? Da. I ona sad više ne curi? Ne. Čujem da je Vinko snimao, ima klip. Sve ja znam. Sve znao sam. Svaka čas, koliko ste dana vi ovde u Pirotu? E, ne možeš, nemoj mene da snimaš, nemamo pravo. Ne, znam. Samo Vinko može da daje izjavu, tako direktno na regiju. Da, da. Vini kada. Okej. Miriše na amonijak, ali nije strašno. A nije strašno. A ovo su sve vaši ljudi? Ovo je u zelenom. Zeleno i ono je broj. I znači šta je ostalo? Evo ovu sad što pretvaramo, to je ostalo. Ova prva, druga, treća šta je? To je u nju, iz nje pretvaramo. Ovo ne pretvaramo u ovu. U ovu. Znači ovo je puno, ovo je puno, ovo je puno. Ne, ovo je puno, vidiš. Da? A ovo je bila prevrnuta. Viš kako je iskrivljeno s tome strane. Aha. Oće li to moći da se vozi? Naravno da može. Znači četiri ste pretočili. Četvrtu pretačete. Tako je. Ovi slučaj smo bili jednom pretočili sad ove tri četiri. I trenirali ono što je bila...